Dragi prijatelji, veliki pozdrav i dobrodošli u ovaj video. Stvarno sam oduševljena vašim komentarima na moj prethodni video koji sam snimala o novcu, kako nas niko nikada ne uči kako da se ponašamo i kako da radimo pare, kako se prezadužimo u životu i kako ne znamo da koristimo kreditne kartice i kako nas banke varaju. O tome će biti mnogo više videa, pričat ćemo u buduće, jer ste vi to tražili u komentarima. Tema vas je oduševila i komentari su fantastični, tražite više o tome. I naravno, pričat ću više o tome, pogotovo razmislite dobro, svi koji imate kredite, pogotovo dugoročne kredite, recimo za kuću, za stan ili od banke dugoročne kredite, kako bi se ponašali, šta bi se desilo ako bi izgubili posao i ne bi mogli da plaćate kredit za stan? Šta bi se desilo onda? Znači, verujem da ljudi, ako razmišljaju o tome, žive u strahu celog svog života. Naravno, nisam izuzetak, isto i sa mnom, ali kako nas banke uvlače u svoje mreže i kako propadamo pojedinačno zbog banki. Međutim, u ovom videu želim da pričam o nečemu drugom. Takođe vezano za novac, a to su kriptokarenci ili kriptovalute. Bitcoin i kako zaraditi novac online. Kako zaraditi pare i kako se obogatiti preko noći na kriptovalutama. Verovatno svi znate da su kriptovalute nastale još 2009. godine i kažu da su nastale od programera. Jednog programera ili više njih koji su napravili website, gde su napravili novac, gde su počeli da prodaju kriptovalute, Bitcoin i ostale. I tako je to počelo da se širi svetom i došlo je i na Balkan, što je najvažnije, to je za nas u stvari najvažnije, kako je došlo do toga da se kriptovalute prodaju na Balkanu. I toliko websajtova ima, toliko se nudi, toliko ima tih brokera koji prodaju. Kako zaraditi novac? Da li se neko može obogatiti preko noći? Znate šta? Znam toliko ljudi koji je ušlo u taj sistem i koje je poželelo da zaradi novac na brzu brzinu. Zamislite neko ko ima recimo 65 godina i ko je radio ceo svoj život i na kraju nema pare, uopšte nema novaca. I onda želi i shvata, misli da može da se obogati i dobije novac neki za kratko vreme, za jedan dan, za par sati. Zamislite kako se ta osoba ponaša, znači prosto stupa u kontakt sa brokerima, oni ubeđuju tu osobu da je to odličan način da se uloži novac, zaradi. Osobe zadužuju se kod banke, podižu kredite, znači nisu uspeli za ceo svoj život da zarade pare, podižu od banke kredite i taj novac ulažu online, negde u nekom imaginarnom svetu, na nekom websajtu, i očekuju da će na brzu brzinu da zarade novac. To se dešava masovno. Masovno se dešava. Znači, toliko masovno da je to neopisivo. Ja ne mogu da vam opišem koliko ljudi sam srela ovako preko interneta, lično pričala sa njima, koji su na taj način pokušali da se obogate i zarade novac. I znate šta se desilo? Mnogi mogu da pretpostavljaju, a mnogi još uvek veruju da je to nešto idealno i da je to nešto novo. I eto, popravit će standard, ponudit će neki novac, bilo da ste mladi ili stari, svi na to nasedaju, na tu globalnu imaginaciju i predviđanje da se na neki brzi način može da zaradi novac i da se dobije. Prvo treba da razmislimo da ako je neko napravio website i da prodaje nešto, neku valutu, treba da znamo
da je to samo website. A na website-ovima svašta piše. I taj website može da napiše da ima 5 miliona, biliona ili bilo koje pare, a u stvari nema. Šta taj website prodaje? Taj website prodaje maglo ljudima. Taj website uzima novac ljudima. U to su uključeni, kao što, evo vidite, pišu novine, svi se bore protiv toga, jer shvatate sada da je to u stvari najveći skam u zadnjih, eto, 20 godina, da kažem. Svi se bore protiv toga jer je to takav fraud, to je takva prevara da su ljudima oduzete hiljade i hiljade i hiljade i milioni su ljudima oduzeti. Kao što možete da vidite, ovaj website je bio u jednom trenutku prošle nedelje 100 biliona vredan, a sada 0,0000 odjednom su pare nestale. U stvari, pare nisu nestale, pare nisu ni postojale. Jednostavno se prodavala magla ljudima i ljudi su ulagali novac i taj novac je prebačen na nečije račune. Obično su to gangsteri, prevaranti, ljudi, mafija koja jednostavno organizuje takve websajtove, napravi da uzme ljudima novac, zatvori websajt, obriše brojeve telefona, baci kartice koje su služile samo za tu svrhu. I šta je bilo sa našim parama? Jednostavno, naše pare su otišle u nečiji džep. Postoji, kažu, samo tri websajta gde možete u nekom trenutku, ne uvek, ali u nekom trenutku da prebacite novac na akaunt svoj. Ja znam osobu koja je uložila 7.000 funti, a dobila je 15.000 funti i taj novac je prebacila na svoj akaunt, znači uspela da zaradi. To je jedan od, ne da ja znam jednu tu osobu, nikog više, ne moram ja da znam, ali od hiljade i hiljade i hiljade ljudi koji nikada nisu uspeli da povrate svoj novac, koji su izgubili milione, koji su izgubili hiljade, za nekog je milion mnogo, za nekog je 1000 dinara mnogo da izgubi ako nema, pogotovo ako se zaduži. Ako se zaduži od prijatelja, ako se zaduži od banke, ako se zaduži od bilo koga, pare su nestale i otišle. Hoću da kažem da postoji neki websajtovi, znači kažu da ih ima samo tri, kao što sam rekla, gde nekad u nekom trenutku čovjek može da uspe, da bude srećan, da ima mogućnost da nekako na neku brzu brzinu prebacite pare i da izvuče se. Međutim, moj savjet bi bio da svi oni koji nemaju novac za bacanje i koji nemaju novac koji bi uložili negde, pa ako propadne, propadne, da nikada ne treba da se bave takvim stvarima, da nikada ne kupuju nikakve kriptokarensi ili bitcoins ili bilo koje valute, zato što je to prodavanje magle. To nigde nije zakonom regulisano. Počelo je da se kupuje po nekim aukcijskim kućama, da se plaća sa kriptovalutama, pa su te transakcije propale, jer se shvatilo da u stvari pozadina, taj novac nigde ne postoji, sa čim može da se plati. Tako da novinari, sve više poznati ljudi, upozoravaju ljude da ne nasedaju na te priče, da mogu brzo da zarade novac i da je to neki novac. Samo mi nije jasno odakle ljudima takve misli, da pomisle da će neko nešto da im da i da se to negde zarađuje. Razumete? Mislim, ne razumem da neko uloži, recimo neka bude 1000 eura, i tamo na njegovom akauntu piše, jao, sad imam 50.000, sad imam 52.000, 30, nije bitno, 1000 odjednom. Pa to je čista laž i prevara. Pogotovo iza toga stoje gangsteri koji vas zovu telefonom iz različitih država. Iz Estonije, iz Litvanije, iz Velike Britanije, iz Amerike, sa svih raznih strana, jer su oni svi povezani
Međutim, oni isto ne znaju vas, nego su oni dobili taj posao isto tako preko interneta. Oni ne znaju se međusobno. To su povezane grupe ljudi koje rade preko interneta na taj način da vas pređu i na taj način zarade i uzmu vaš novac. Zato nikada nemoj da vam padne na pamet da pomislite da ćete da se obogatite na neku brzu brzinu i da će kriptovalute ili kupovine ili obogaćivanje preko interneta na neku brzu brzinu pomoći vama da u stvari moguće. Shvatite moj savjet, ja nikada u tome ne bih učestvovala. Ne bih učestvovala. Međutim, htjela sam da kažem, ako neko smatra da želi da proba i ima pare za bacanje, pa hoće da, nema veze, imam 500 eura, evo sada ću da dam da vidim da li to radi. Ako ste u takvoj mogućnosti, onda probajte. Ali ako nemate novaca ni za hranu, ni za sebe, ni za decu, ni za porodicu i nemate uopšte za bacanje, ako nemate za bacanje, nemojte nikada da se bavite takvim stvarima. Jer niko nikada nikom ništa nije dao na taj način, niti na bilo koji način gdje se prodaju te magle preko interneta. Čovjek može da dobije novac samo ako radi i zaradi. Bilo šta da radi. Da li teško radi, da li manje radi, ali važno da radi, da ima neki ugovor u nekom firmi koja je registrovana firma. Sve je to, ljudi, neregistrovano. Sve to, znate kako, ajde zamislite kako to izgleda. Tri neke osobe ili jedna osoba padne joj na pamet, sad ću ja da otvorim website. I napiše ovdje, možda kupite, stavi one znaki njihove, bitcoins, okolo i kaže sada ja prodajem ovdje. I onda počnu da mu se javljaju ljudi iz Meksika, iz Koreje, obično je Koreja je tu uključena i tako. I oni počne sa njima da komunicira i kaže možeš da se uključiš, da me predstavljaš u svojoj zemlji. I sad taj koji je iz recimo Meksika, on predstavlja ovaj website iz Koreje gdje je napravio ta osoba. I on sada prodaje tu maglu u Meksiku ljudima. I oni, recimo, nasedaju na tu priču, zove ih on telefonom, piše im mailove, preti im da još treba da ulože novac. Obično traže još. Još mora da daš za ovo, još moraš da daš za ono. Tamo, evo, imaš 52.000, ali da bi ih ti podigao, ne možeš da ih podineš sada, nego moraš da platiš još 3.000. I tako, čovjek, recimo, drži, u čudu je, nema više, ima tamo njegove pare, kao navodno 52.000 stoje. Zaradio je na 500 eura, zaradio se 52.000 eura, ali ne može da ih podine, one tamo stoje jer treba još 3.000 mu tražiti da uplati da bi podigao svoj novac. I šta se na kraju desi? Uplatio, ne uplatio, isto mu se vata, u stvari izgubio, ako uplati izgubio je više, ako ne uplati izgubio je manje. Međutim, taj website se samo zatvori da više ne postoji. Nema ga, nema ga. Tako da, razmislite sami, malo istražite, pročitajte, proučite. Najvažnije je kada ja snimim ovakvu vrstu videa da razmislite i da sami istražite. Da ne mislite da je sve moguće i da je lako doći do novca. Jer sada je taj novi globalni tehnološki svet došao na naša vrata, kuca sa svih strana i kao što vidite vara nas i prodaje nam maglu. Tako da ja vama želim da se zaštitite od takvih stvari, da ne verujete svima i ako vas zovu i ako su lako pričljivi i ako lepo pričaju, ako vas lepo ubeđuju, ne postoji ništa što je tako lepo da ne možeš da veruješ da je tako lepo. Znači, nešto tu nije u redu, ako je toliko izgleda neverovatno, razumete? A to je obično prevara. Eto, pišite mi šta vi mislite o tome, da li ste imali svoje iskustva i pišite mi šta biste sljedeće želili da čujete, osim o kreditima o kojima ću pričati uskoro. Veliki pozdrav i čujemo se. Pišite mi da čitam vaše komentare.